Vesti dana. Osnovna škola Mile Dubljević u Lajkovcu obeležila je svoj dan. Pred učiteljima i nastavnicima, ali i brojnim gostima iz područnih i drugih škola, kao i predstavnicima opštinskog rukovodstva, izvedena je priredba učenika nižih i viših razreda. Oni su pokazali svoje recitatorska, glumačka i literarna umeća, a sve prisutne pozdravila je direktorka škole Biljana Žujović. Danas je veliko zadovoljstvo da se posle duže vremena u školi vidimo i družimo sa našim bivšim kolegama, sadašnjim penzionerima. Korona nas je sve malo udaljila, ali vas nismo zaboravili i uvek ste nam dobrodošli. Danas slavimo više od 6 decenija rada naše škole. Decenija zasnovanih na plemenitoj misiji vaspitanja i obrazovanja, uvek se vodeći mišlju da je znanje blago koje nam niko ne može ukrasti. I ove godine smo bili vredni i uspešni u projektima koje smo sami birali ili za koje smo kao škola izabrani, a bilo je i perioda kada smo jedva uspevali da organizujemo nastavu, boreći se, pored svih radnih obaveza, novih modela nastave koji su se smenjivali iz nedelje u nedelju i sa virusom. Srećni smo što smo se vratili u učionice, jer je škola mesto gde caruju znanje i drugarstvo. Draga deco, proteklih godina uskraćeno su vam mnoge radosti i kao svima nama nametnuta su nam nova pravila. Hvala vam što ste ih uglavnom poštovali i pomogli da svi zajedno prebrodimo ovaj težak period. Iako u otežanim uslovima i ove godine smo bili uspešni u raznim takmičenjima i smotrijama i osvojili smo brojne nagrade. Nadam se da će vrlo brzo sve što je loše ostati iza nas i da ćemo nastaviti da funkcionišemo kao u ovom periodu sada i da se vratimo svim normalnim aktivnostima, priredbama, takmičenjima, ekskurzijama, da naredne godine ne pamtimo po koroni, već po uspesima i dobroj saradnji. Ovu priliku koristim da se zahvalim timu za kulturnu delatnost škole, kao i svim učenicima i nastavnicima, koji su se i ove godine potrudili da dan škole obeležimo kako dolikuje. Želim vam srećan dan škole i neka ovaj dan škole upravo bude početak jednog novog razdoblja.